O ne, izgleda da je Margo ozbiljno uznemirena zbog nečega. Hitno nam treba pojačanje. Hej, Wednesday, nije vreme za ples. Moramo spasiti Margo. Samo naprijed. Nema ni sekunde za gubljenje. Wow, izgleda da je i sestra tu. Sestra zna bolje od ikoga šta Margo treba. Požuri. A evo i bake. To je neko ko tačno zna kako ugoditi svojoj unuci. O da, svi heroji su tu. Šta se desilo? Je li Margo gladna? Nije bitno. Naš novi izazov počinje. Izgleda da se baka i sestra odlično zabavljaju. Pa, dosta ometanja. Vreme je da saznamo šta ćemo kuhati. Burger? Wow. Pa, jeste li svi spremni za novi izazov? Idemo. Dakle, baka počinje sa pecivima za burger. Da, tostirana peciva su mnogo bolja. Sada nam treba mljeveno meso. Baka uzima ćufte od mljevenog mesa. Stavlja ih u tavu. Pritisne lopaticom ovako. Pljeskavica je spremna. Sada kriška ukusnog sira i naravno kakav je to burger bez paradajza. Tu je luk i pecivo na vrhu. Wow, baka se tako brzo izborila sa zadatkom. Odličan posao, bako. Sada je red na sestru. Izgleda da obična peciva neće poslužiti. Šta? Krofna? Kako ukusno. Sestra sijeće krofnu na 2 polovine. Sada čokolade. Kako je to slatko. Ali sestra ima još nešto. To je kiseli gel. Tako je ukusan, ali tako kiseo. Sada dodajmo sljezove kolačiće. Malo marmelade i sirup od bobičastog voća. Zašto ne? Sada poklapamo naš čudesni burger. Kakva lepota. Izgleda da je baka cijenila rad svoje unuke, ali Wednesday nije tako lako iznenaditi. Pa počinjemo kao i obično sa pecivima, naravno crnim. Pržimo pljeskavicu ovako. Šta to Wednesday radi sa komadom sira? Wow, kako cool ovaj sir sada izgleda. Komad krastavca. Wow, ovaj burger kao da ima usta sa jezikom, ali nešto nedostaje. Dobro je što je pored Wednesday uvijek ruka koja će pomoći u svakom problemu. Oči od marmelade. I izgleda da je to ono što Wednesday treba. Hej, oprezno bako, ruka je potpuno bezopasna. Sada dodajmo oči burgeru. Wow, samo pogledajte ovo čudovište. Tako je strašan, ali ipak tako apetitli. Ali koji će burger biti najukusniji? Sada ćemo saznati. Margo, tvoj red. O, kako sam gladna! Ovaj burger izgleda neobično. Hajde da ga probamo. Ukusno, sviđa mi se. Pa, šta je sljedeće za nas? Hajde da uzmemo prvi zalogaj. Bljak, je li to luk? Kakav nered! Burger nije ono što ti treba. Pa, šta imamo ovdje? Ovo su moji omiljeni slatkiši. Grickati marmeladu sa krofnom, to je po mom ukusu. Pa, vreme je da izaberemo pobjednika. A to je ovaj burger. Da, ovo je naš pobjednik. Wow, čestitke za Wednesday. Je li to samo meni ili se ona smeje? Wednesday se smije. Wow. Ups, izgleda da se neko postidio. Čini se da su sestra i ruka našle zajednički jezik. O, vreme je da ruka ide kući. A vreme je i da naši heroji skuhaju novo jelo. Topla čokolada. Ko ne voli ovaj ukusni napitak? Nadam se da su svi spremni. Idemo. Baka ponovo preuzima kuhanje. Sipa mleko u šerpu. Sada kakao prah. Ne zaboravite miješati. O da, tabla čokolade će učiniti ukus još intenzivnijim. Kako je to slatko. Baka sipa toplu čokoladu u svoju prepoznatljivu šolju. Odličan posao, bako. Sada je red na sestru. Hej, oprezno. Ne možeš tako pojesti svu čokoladu. Da, baka je u pravu. Šećera treba dodati sasvim malo. Tako. Sada, šta to ona smjera? Da, samo pogledajte ovog sladokusca. Baka ne odobrava ovoliku količinu šećera. Dobro, vreme je da se doda mleko. Budi oprezna. Ups. Da, sestra očigledno mora biti pažljivija. Tako, možeš dodati sve sastojke. Sada malo boje. Wow,
Pogledaj ovu ljepotu. Ova krema je tako jarka. Sada malo mrvica. To je to serviranje. Sestra se potrudila. Ali to nije sve. Završni dodir je šlag i malo sljezovih kolačića. Pogledajte tu slatkoću. Da, sestra se potrudila. Savršeno. Pa, tvoj je Red Wednesday. Ovdje je potrebna odgovarajuća šolja. Ruka, ne možemo bez tvoje pomoći ovdje. Kakav užas. Bako, bolje čuvaj svoje živce. Wednesday sipa čokoladu i malo šlaga. Sirup od bobičastog voća. Sjajno. I malo Haribo marmelada. O da, pogledajte ovo jedinstveno serviranje. Topla čokolada je spremna. Zašto? Ovo je ludo. Ovo je ukusno. Sviđa mi se. I idemo dalje. Ovo je topla čokolada od bake. Sjajno. Šta je ovo? Izgleda čudno, ali hajde da probamo. Nije loše. A pobjednik je? Da, sestro, ova runda je tvoja. Pa, izgleda da su naši heroji spremni za novi izazov. Šta ih čeka ovog puta? Wow, to je pomfrit. Postoji mnogo načina da se skuva i posluži ovo jelo. Sada ćemo saznati koji će način naši heroji izabrati. Naravno, krompir prvo treba oguliti. Šta se dešava? Wow, sestra je izabrala veoma neobičan način guljenja krompira. Baka nije srećna. Ali kako se može ljutiti na svoju voljenu unuku? Sada treba da uzmeš krompir. To je to. Sestra siječe krompir posebnim nožem. Pogledajte ovu lepotu. Vreme je da dodamo malo boje. Wow, to je tako jarko. Dodaj ulje. I možemo staviti naš jarki krompir u tavu. Sjajno. Sa vrelim uljem uvek treba biti izuzetno oprezan. Hej, budi oprezna. Lepo rasporedimo naš obojeni krompir na tanjir. Sestra je dobila tako jarki pomfrit. Baka više voli klasičnu verziju jela, a ponekad je klasična verzija najbolja. Zar ne? O da, pomfrit i kečap. Ovaj ukus je svima poznat od djetinjstva. Šta može biti bolje? Odličan posao, bako. Pa, čime će nas ovog puta iznenaditi Wednesday? Wednesday krompir je već skuhan. Izgleda kao uobičajeno serviranje. Ali čekaj, šta je ovo? O ne, izgleda da je Wednesday pomiješala strane. Bako, bolje pokri oči, ovo nije prizor za one sa slabim srcem. Dakle, gdje smo stali? O da, pomfrit. Wednesday boji krompir u crno. Wow, kako je to lepo. Izgleda da je i sestra cijenila jelo od Wednesday. Pogledajte njenu reakciju. Pa, da vidimo šta Margo misli. Pa, šta imamo ovdje? Wow, je li ovaj krompir malo zagorio? Ne, nije loš ukus. A sa kečapom? Baš super. O, mislim da se neću suzdržavati i da ću pojesti sve do posljednjeg komadića. Njam. Idemo na sljedeće. Pa, nije loše. Da vidimo. Ali ovako će biti još ukusnije. Pa, zbogom krompirići, pojest ću vas. Mislim da sam malo pretjerala, ali ima još i treće jelo. Kako lepo jelo. Da, veoma je ukusno. Već to osjećam. Tako dobro. Do posljednjeg komadića. Ups. Ne brinite, dobro sam. Pa narode, jeste li svi spremni za sljedeći izazov? Pa da vidimo.
Palačinke! O, kako je to ukusno! Nadam se da naši heroji znaju kako se kuva ovo divno jelo. Ima toliko načina. Pa, krenimo. Baka kao i uvijek prva počinje sa kuvanjem. Pažljivo sipajte smjesu za palačinke u tavu. Odlično. Vidite li koricu? Možete je okrenuti. I ova palačinka je prosto savršena. Eto šta znači dugogodišnje iskustvo. Wednesday, šta je s tobom? O, izgleda da ne možeš bez pomoći ruke. Crna boja. Naravno. Ko bi sumnjao? To je Wednesday. Pogledajte ovu boju. Hej, izgleda da se malo zanijela. U redu. Vratimo se našim palačinkama. Wow, to je zapravo preljepo. Da, crna hrana uvijek izgleda tako elegantno. A koja je vaša omiljena boja? Ostavite svoje prijedloge u komentarima i možda ćemo to uraditi u sljedećem videu. U međuvremenu, izgleda da sestra ima nešto zanimljivo na umu. Wow, ovo više nije palačinka, već pravo umjetničko djelo. Nekako ova boja nikako ne želi da se istisne. What's the matter with you? Au, bilo je to pravo u oko. Nadam se da je sve u redu sa našom sestrom. Da, sve je u redu. U ovom slučaju najvažnije je ne odustajati uprkos svim poteškoćama, zar ne? Uspijevamo. Wow, to je jednorog. Samo pogledajte ovu ljepotu. Da, u takvim trenucima baka je tako ponosna na svoju unuku. A šta je sa bakom? Izgleda da nas čeka stari dobri recept. Palačinke sa maslacem i javorovim sirupom. Od ovoga odmah počinje da curi pljuvačka. Mislim da su i Wednesdayne palačinke velike. Da, izgledaju neobično. Wednesday dodaje svoj omiljeni sirup od bobica. I... Wow, jesu li to pauci? Smiri se, bako, ovi pauci su napravljeni od čokolade. Pa, Margo, vreme je... Hajde da popravimo čep. Bako, ne diraj me! Hej, gotova sam! Želim žele s okusom Coca-Cole. Hoćeš li napraviti? Vrlo jednostavno. Hajde da kuhamo. Treba mi kola. Prvo, riješiti se. O, tako je dobro. Wow, neverovatno. Ups. Žao mi je, ljudi. Stiže. Ne, Mike! Oprosti mi. Ups, malo sam pretjerao. Sada moramo staviti Nerds bombone u bocu. Ostaje još samo da sipamo slatki kukuruzni sirup. Baš onako kako je Emily željela. Sigurno će joj se svidjeti. To mi ne treba. Majko, oprezno! Prljavo. Ups, oprosti mi. Zatvaram bocu i sve miješam. Dobro promešati. Ispalo je sjajno. Emily će se svidjeti. O ne, zalijepljen sam za bocu. Daj! Wow, pao sam. Ali dobro sam. Kako cool. Wow, ovaj žele izgleda čudno. Šta bih mogla smisliti? Napravit ću žele od meda, ali nemam ga. Znam, moje pčele su napravile puno meda. Sigurno im neće smetati da mi daju malo. A tamo je i kućica za pčele. Zdravo, moje drage. Prestanite letjeti iznad moje glave. Došla sam da uzmem malo meda od vas. Je li u redu? Sajano, definitivno dovoljno za mene. Ćao, čao. Vratila sam se. I to ne sama, već s medom. O ne, ima toliko pčela. Bako! Sada ću uzeti malo meda sa špatulom. Sjajno, ravno u bocu. Ko to viče? Šta se dešava? Ups. Donela sam pčele sa sobom, ali to je u redu.
Sada je mir i tišina. Već sam napunila bocu medom. Možemo je zatvoriti i poslati sve u zamrzivač. Neka se zaledi i ohladi. Ja svakako imam mnogo bolju ideju. Uzet ću kolu i napraviti žele direktno od nje. Dodajem Coca-Colu, malo marmelade i malo zlata. Ovo će biti ne samo ukusno, već i neverovatno lepo. Sada moramo sve pomešati. Miješam. Sipam sve u praznu bocu Coca-Cole. Tako lep zlatni žele. Sve sam sipao. Sklanjam lijevak. To je cool! Ne, Mike, ovo je užasno! A sada moram sve to zamrznuti. Malo tečnog azota. On sve zamrzava mnogo brže. Wow, Mike, pogledaj tu magiju! Prelepo je, šefe! Skoro sam zaboravila na svoj žele od meda. Tako je bolje? Malo je hladno. Možeš probati. Sajano, probat ću ovaj žele upravo sada. Izgleda tako ukusno. I to u boci u obliku medvjedića. Wow, ukusno. A šta je ovdje? Izgleda magično. Je li to pravo zlato? Moram probati. Wow, ima ukus Coca-Cole. To je ono što sam htjela. Wow, cool. Ovo je žele sa nerds bombonima. Trebalo bi biti vrlo ukusno. Neverovatno je ukusno. Poješću svoj jezik. Pobjedio si. Šta? Ozbiljno? Sjajno! Hej, bako, ne smetaj! Sada želim palačinke. Pogledaj taj prelepi crtež. Pripremi mi to, molim te. Čekat ću. To je tako lako. Sipat ću malo obojenog tijesta u tavu. Želim napraviti mini palačinke u obliku medvjedića. Biće šarene, male i slatke. Bako, ne gnjavi me! Ne smeš to dirati! Dobio sam ideju. Napravit ću najcool palačinke. Emily i ja imamo psa koji se zove Chloe. Nacrtat ću palačinku u obliku našeg psa. Biće tako lepo. Crtam konturu s crnim tijestom i sve punim nekom bojom. Ovo radi. Emily će biti oduševljena kad vidi moju palačinku. Neki detalji. Wow! Hajde da sve okrenemo. Skoro mi je ispalo. Bako, šta? Moram ubrati malo povrća iz mog vrta. Malo mrkve i tikvica. Već sam tu. Izgubili ste me, ha? Sveže povrće direktno iz vrta. Hajde da sve izrendamo. Napravit ću palačinke s mrkvom i tikvicama, dodajući malo brašna i nekoliko jaja. Malo mleka, naravno. Ostaje još da se sve pomiješa uz pomoć pjenjače. Skoro smo gotovi. Odlično tijesto. Stavljam ga u tavu za prženje i okrećem ih. Mike, želiš li probati? Odvratno! Stavljam sve na tanjir i malo pavlake. Vrlo ukusno. Malo zelenila na vrh. Šta misliš? Žao mi je, mala Emily. Vreme je da skinem svoje mini palačinke s tave. Stavljajući sve na tanjir. Džem od jagoda. Neverovatno. Sipam ga u uši tanjira. Ja sam majstor kuvar. Emily, hajde, spremni smo! Sve palačinke su spremne. Tako svjetle i ukusne. Šta je to? Kako odvratno! Bljak! A šta je ovdje?
Šta je ovdje? O, naš pas Chloe. I ova palačinka je nevjerovatno ukusna. Mike, ovo je stvarno dobro. Juhu! Opet sam pobedio! Hvala ti, Sekice! Ovaj put želim burger. Hoćeš li mi ga napraviti? Sjajno. Čekam. Mljeveno meso, kako odvratno! Ne želim to dirati, ali moram. Pa, sjajno! Sada, špatula! Vidi, bako! O! You. Bio sam prilično blizu, ali izgleda užasno. Znaš šta? Napravit ću slatki burger za Emily. Treba mi Nutella i kašika. Mažem malo Nutelle na pecivo. Njam! Za punjenje ću koristiti sljezove kolačiće. Vreme da i ja napravim burger. O, šta? Pokazat ću vam majstorsku klasu. O, to je sjajno. Kakav hvalisavac. Sada pravimo pljeskavicu. Pržimo je. O, malo sam umorna. O, nemoj spavati. Moramo završiti burger. Sigurna sam. O, unuče. Vidiš li? Pržim sljezove kolačiće. Želim da se rastope. Dodajem malo marmelade i voila! O, moj Bože, Mike! Dobro je što Emily ima mene, profesionalnog kuvara, koji će skuvati bilo koje jelo koje poželi. O, ova slanina. Malo kečapa, naravno, list zelene salate i pljeskavica na vrh. Sir, paradajz, luk i slanina. Tako je. Ponovit ću to još nekoliko puta. Biće nevjerovatno ukusno. Spremno? Wow, koliki burger! Tako je. Vreme je da završim s pripremom svog burgera. Let's go! Dodajem malo povrća. O, kiseli krastavci. Sama sam ih napravila. Paradajz i malo umaka. Pokrivam ga pecivom. Hajde da sada uporedimo burgere. O, tvoje i dalje viši, ali moje ukusniji. Bako, ne brini, sve je pod kontrolom. Samo sam trebao rastopiti žele. Emily, probaj! Ready. Wow, to je burger. Tako je ogroman. Moram ga probati. Ne može mi ni stati u usta, ali stvarno je ukusan. Svidio mi se. A šta imamo ovdje? Također veliki burger. Hey! Ups, sve je ispalo. Idemo dalje. Izgleda neobično. Nikada ranije nisam jela ništa slično ovome. To je slatki burger. Cool. Sviđa mi se ova ideja. Pa, pobednik je kuhar. Oh, hvala ti, Emily. Čekaj, trebaš nam. Tvoj prvi zadatak je torta. Hajde, čekam. Super, Seko. Dobro, dušo. Šefu je sve jasno. Primanljivi krem sir. Savršen je za moje novo kulinarsko remek delo. Lako ću premazati sve slojeve kremom i lopaticom joj dati vrlo originalan oblik. Biće to šarena torta koju ću ukrasiti ukusnom Skittles kremom. Samo gledaj. Evo mog specijalnog kofera. Imam sve što mi treba. O, kao moji bomboni. Tako je. Ovo je pravo umetničko delo. Kad pravim torte, osjećam se kao umetnik koji stvara novi svijet. Ovoj fantastičnoj dugi fale oblaci od kreme. I par veselih očiju. Voila! Šef je u poslu! Nevjerovatno, znam.
A ja ću napraviti svoju tortu u obliku srca i ukrasiti je Kit Katom, jer ih beba prosto obožava. Stavimo ih okolo. We need more candy for my feet too. Maltesers and Skittles. Bako, super ti ide. A evo i mog remegdela. Ne izgleda dobro. Ne brini, još nisam završila. Da napravim otmjen ukras, treba mi folija i što više slatkiša. Prije svega, otopit ću čokoladu svojim super plamenikom. Juhu! A sad ću dodati plave mrvice. Izgledat će jako lepo na mojoj torti. Jeste li svi spremni? Dozvolite mi da vam predstavim budućeg pobjednika. Wow! Glavna stvar nije pobjeda. Wow! Želim prvo probati šefovu tortu. Sviđa mi se. Pitam se je li bakina torta jednako ukusna. Hajde da probamo. Wow! Prosto obožavam čokoladu. Hvala, bako. Super je. O, izgleda da nešto nije u redu s ovom tortom. Ne sviđa mi se njen ukus. A pobednik je baka! Ura! Dame, imamo izazov. Molim vas, napravite mi testeninu. Ovo je super zadatak. Jasno je. Shvatila sam. Sve što moramo uraditi je skuvati rezance i to je to. A ja ću za to vreme gledati TikTok. I ja ću skuvati testeninu i... hrenovke za moju voljenu bebicu. Hey! Tako je to slatko, bako. Daj da te zagrlim, a ujedno i probam hrenovku. Vreme je da skuvamo hrenovke u ključaloj vodi. Gde je druga? Je li to to? Da pobediš u izazovu moraš iznenaditi bebu neočekivanom odlukom. Obični rezanci ovdje neće proći, pa ću napraviti svoje od jaja, mleka i brašna. I neću zaboraviti dodati boju u tijesto. Roza joj je omiljena boja. Sada sipaj tijesto u posebnu bocu. Aha, sve ide po planu. Savršeno, bacimo se na posao. O Bože, pogledaj šefove rezance. Wow! Da, moji novi rezanci su spremni i mirišu preukusno. Nedostaje samo slatki sirup, gumeni medvjedići, pa i drugi slatkiši. Savršenstvo! O, čudna si! Moji špageti su spremni. Pogledajte hrenovke. Izgledaju kao hobotnice. O, vatra! O, ne! Gde nam je aparat za gašenje požara? O, ima toliko pjene! O, ne! Svi moji rezanci su izgorjeli. Čekaj. Postoji trik. Možemo napraviti instant rezance u kuhalu. Tako je. Definitivno sam genije. Zanimljivo. O, šta je to? Ovi rezanci uopšte nisu ukusni. O, kakva lepota! Curi mi vodica na usta. Hajde da probamo. Wow! Hvala, šefe!
Nema na čemu. Pogledaj ove smiješne hrenovke. Obožavam ih. Tako ukusno. I ovo je stvarno dobro. To je pobednik. Da, tako mi je drago. Zagrljaj. Vaš novi zadatak je mliječni šejk. Napravit ću ga za trenoka. Pokušat ću. Ja sam majstor za ovo. Prvo moramo uzeti sladoled i pomešati ga s mlekom u blenderu. Krenimo. Otvaram mleko, sipam ga unutra i blendam. Žao mi je, bako. Zaboravila si poklopac, pa se sve prolilo. Ideja. Da vidimo šta ima u mom ruksaku. Šta? Nema ništa? Aha! Evo mog specijalnog uređaja za koktele. Samo trebam ubaciti svoje omiljene bombone i malo slezovih kolačića. Biće veoma ukusno. Nedostaje samo gazirani sok. Dušo? Žao mi je, to je bilo slučajno. Sada je sve spremno. Moja sestra će biti oduševljena. Bako, gde si krenula? Moram ubrati maline za svoj koktel. O, kakav miris! Ova bobica prosto želi u moja usta. Gledaj, ja sam šef. Bravo, Nikol. Super, bako! Ostavi to za bebu. Dobro, kako radi ovaj blender? Ništa ne razumem. Bolje da koristim svoju provjerenu metodu. Aha. I gnječim. O, divno. Sada sipam malo svežeg mleka i mešam da napravim koktel od malina. Pa, kakva lepota. I boja. Malo mente na vrh. Izgleda previše jednostavno. Moram smisliti nešto. Na primer... Ko je ugasio svetlo? Zar se bojiš mraka? Ha! O, žao mi je, šefe. To je presmiješno. Izvinite me. Predstavljam vam recept za savršen koktel. Sladoled, mleko, oreo i sve to izblendati. Poslužit ću ga u ovom prekrasnom čokoladnom jajetu, zajedno sa šlagom i bombonima. Tako je. Vreme za malo ukrašavanja. Voila! To je sjajno! Wow! Ovaj koktel izgleda neobično. Mislim da trebam negdje pritisnuti. Wow! Da vidimo. Ovo je stvarno super. Sve za tebe, ljepotice. Ne sviđa mi se baš ovaj koktel, a ima i mente. Ne, hvala. Kakva šteta! Wow! Kakvo ludilo! Ovo je tako dobro! O, hvala Bogu! Ovo jaje je također veoma ukusno. Odlučeno je! Šef je pobednik! O, da! Hvala vam!